اشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي. Não há semia. Posto je dvije dženevinske bahče. I tije bahče treba da ih iskoristimo. Jedna ta dženevinska bahče se naođa po Medine tul Munawara. U svetljot grad na pejgama se selim u Medina. I pejgama se selim kaže, ali rekao. Ma bejne bejti u mimberi rauda, mirrija di dženevina. Među mojeg mimber i moja ta kuća je bavča od dženeckite bavči. I one koji bile nađenak zna. Znate kad tam ima poseben bel tepih. I tu kad žinite se truda da je stanja tvarom barekati i neće ta dženecka bavča. Nije, sve kod nas nema sredstva dodivo ta dženecka bavča u Medinu, u Saudijska Arabija. Međutom, pejgamu sa selinem ne dao druga bavča. Pa u hadis sahih veli إذا مررتم برياض الجنة فارتوا i koga će pominete pokraj dženecka bavča sedi kao ja Rasulullah rekao Allah pejgambere koja je ta dženecka bavča zada koja nije da sedneme nam nije potrebno mir dragi braći vidiš mi jesme su naši mobilni vo džepovi vo telefoni doma od wifi od ovi mreži telefonski naši od mozok je poremeten dragi braći. Mi ne sme zastanale sami su sebe, da se vidime koji sme, što sme. Sve koji se žali na glavu. Dženecka bavča je ona koja će naći mir i spokoj. Pa go praša na Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Koja je dženecka bavča, ja Rasulullah? Koja je dženecka bavča? Kal? Reče dženecka bavča hine po pikr. Se mjesta kada lužito se sobira, da go spomnuva na ulo dženecka. Luđeto se sobira, ja učat nima ta vera. Samo vera može da ne spoji. Samo vera može da ne objedini. I samo vera može da ga otvori razlikite među nas i omrazata koja vlade među nas. Ništo drugo. Zapamti govor. وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ لَوَ أَنْفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ Veli Allah bukuran. Vo sura Al-Anfal. I Allah ispoji srcata na vernicite. Da podeliš sve što je na ovoj dunjalu kod pari. Ne možeš da ga obediš može. Vidiš, ne možeš da najdeš toliko pari koji će ga zatovoriš apetitite na buđako. Vidiš, buđako se svekogaš ne zasitni. Ne da ga nema dovoljno pari. Da ga nahranime siromasime. Tuku nemame dovoljno pari. Da ga zasitime bogatašite i njimite bezgranični apetiti, lakomost i alčnost. Imaš Allah za sve koje isto na čemu. I zato vi i mi večera se nađemo u dženevinska bahča spored hadisu od Pejga do srce. I zato aplaze vam koji ste odvojili vreme reko Pejga me sallallahu alaihi wa sallam u hadis sahih. Men kada ila masjid لغبت وروحة من المسجد عد الله له منزلا في الجنة تو je dodaj do džamija i vraćanje od džamija za sve koje odenje i za sve koje tvoje vraćanje Allah ti podgotvuva prestojuvalište odmoralište u džamiju. Zato dragi braća da ja vratim u vlogata na džamija. Vidjeći pejgamber sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadis sahih, u hadis koji prenosi Abu Ja'la, šejh Albani koji je za sahih, vjerodostojen. Pa vikam vjerodostojen, dragi braća, namjerno ga spomnuvam izvorite od kada je zemljeno znanje. Vidjeći deneska, sve koji neko može da ni dojde da ni tvrdi nešto o vjeru. Ni mora da uparam argument. Kul hatu burhanakum in kuntum sadikin. I reći im dajte dokaz ako ja zboruvate istinata. Veli pejgamber sa sebe. Ima ne treba mesđide. Koji će dojde u džamija. Ja te allam il hajr, evo ja alamahu. Koji će dojde u džamija. Da nauči nešto dobro. Ili da pouči nekogu sa dobro. Kane lehu. Što ima toj čovjek? Koji će dojde u džamija da nauči?
vidjet će vidjeti da ne samo padni stani. Nauči nešto, da poneseš u sebe. Allah dželle dželaluhu koji će devođamija da nauči nešto. Zeme su nešto su sebe. Od nauka, od znanja. Kana lehu ka ajri hađim tametim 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 tripatim. To ima nagrada kao Allah dželle dželaluhu kako hađilak, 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 tripati. Tripati kompletan hađilak. Znači hađ kompletno, kompletno, kompletno. أفواه تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها